Emina zna ko i kako je bacio magiju, ovo je napravljeno Dejanu, ali i caru Dalila i Dejan Dragojević ne prestaju da šokiraju javnost nakon što su se pomirili kada je Dragojević oprostio prevaru. Sada se tim povodom oglasila njena majka, Emina Mujić. Ako magija u ovom slučaju postoji, bačena je od strane njegovih izveternika. Hteli su da rastave Dalilu od Dejana, pa je ona postala odjednom hladna prema njemu. Nije mogla očima da ga vidi, a na Dejana je uticalo sve to tako što se kidao, ubijao od suza i rukama udarao, jer su mu lično oni to napravili. I dalje stojim iza toga da je sve krenulo od zadrugovizije kada je Ane Korać unela jaknu za Mikija i tom prilikom su Dragojevići poslali sinu crnu magiju. Dejan se molio da magija prođe, sada je kada je Bog konačno uslišio njegove molitve, on se vratio Dalili, smatra Emina i dodaje, Dejana svakako nazivaju. Govore kako Dalila želi da ga uništi, ali to nema veze. Znam da moja ćerka neće dozvoliti da joj iko priđe blizu sem Dejana. Shvatljivo je to što je se Dejan plaši, ali isto tako on dobro zna kakva je Dalila i da će vremenom omekšati i njih dvoje će ponovo biti zadovoljni, uzbuđeno priča Emina za Super TV. Ona smatra da je Filip car samo ubačen u reality, kako bi muvao žene. Dobit će on novac za sve to što je uradio, ali verujte mi da će sa druge strane sve to izgubiti, jer je naneo zla. Majin otac taki će ga zgaziti koliko god on sad ćutao. On mu nikada neće oprostiti što ovako javno ponižava Maju, zaključuje Emina. Njih dvoje nemaju prijatelje ni u spoljnom svetu, ni u realitiju, baš iz tog razloga što se uvek priča o njima vodi od kako je počeo realiti. Svi drugi su u senci pored Dalile i Dejana, zato ih to sve i boli. Bolji su i jači od svih, a to je ono što ne mogu da im oproste. Dalilina majka smatra da bi Dejan i Dalila trebalo da odu u inostranstvo nakon realitija. Kada izađu iz zadruge neka idu u inostranstvo. Uvek mogu da otputuju za Austriju ili Nemačku i da žive gde god im je volja. Emina se nada da će tokom novogodišnjih praznika biti pozvana da uđe u Belu kuću. Nadam se da ću uspeti da uđem u zadrugu za novu godinu. Trebala sam da idem za Nemačku, ali sam sve odložila zbog praznika i nove godine, kako bih videla svoju decu, jer Dejana gledam kao svoga sina. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.